Dobro jutro, nastavljamo sa jutarnjim programom. Sa nama u studiju dr. Milan Parivodić, advokat. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobar dan. Dobro jutro. Strane investicije, nekadašnji ministar u srpskoj vladi. Preti nam finansijski smak sveta. Evo, Credit Suisse, koja raspolaže sa 2800 milijardi dolara. Pretio je najveća kriza u istoriji, talas, nemaštine i glad. Jesu ovo katastrofične prognoze. Mi sad ne znamo da će smak sveta od nuklearnih bombi, raketa, od ratova, da će Rusiji krenuti na Poljsku, na Rumuniju. Ne znamo da će destabilizovati Srbiju ili će ovo biti jedan finansijski krah. Strah je u svim evropskim zemljama. Slušaj, najsmešnije je da Koreja ispaljuje interkontinentalnu raketu preko Japana. To je vrhunac Severna Koreja. Juče smo mi vodili ovdje... U propastiću Japansko carstvo. Ovdje je program. I sad, negdje ujutro je objavljeno, pošto su tamo časovne zone, već je svanulo bilo u Koreji kad su ispalili raketu. I sad gledam na društvenim mrežama koliko su Srbi oduševljeni što je Kim Jong-un gađao i promašio Japan. I oni kažu, trebao da pogodi. Niti nam Japan nešto smeta. Niti je, to je jedna prijateljska zemlja. Ali ljudi... Koja nam pomaže sve vreme. Priživamo katastrofu. Ja ne znam šta je u našim glavama. Čak i ovo sladostrasno čitamo šta će biti. Znate, kada su pitali ovu Trumpovu suprugu preko radija jedan put, pita novinar i kaže... Melania, kaže, šta radiš? Pa ništa, kaže, tu sam. Kaže, šta imaš na sebi? Ona kaže, ne mnogo. Tako, šta nam je u glavama? Pa ne mnogo. Zaista se uzburkalo. Kažem, vrhunac je interkontinentalna raketa preko Japana, a Japanci idu u nuklearna skloništa, boje se Kim Jong-una, promenio frizera, Da, ali sad, da li on gađao Ameriku i promašio Japan ili... Lud, bre. Lud. Čovjek lud, potpuno. A pritom išu u švajcarsku školu, u neki vrhunski internat. I znaju ga ljudi švajcarski iz tog internata, da li je Leroze ili tako nešto. Najbolji prijatelj je bio sa ćerkom našeg čuvenog i političara i direktora televizije i ostali su jako dobrim odnosom. Jel da? Oni su zajedno isti koleđ za... elitnu decu celog sveta učenja. Ali on ima sve škole, sve je vaspitan, obrazovan. Ali eto, i ko ima atomsku bombu, što ga nije Amerika napala? Napadaju zemlje koje nemaju to smrtonosno oružje kao Gaddafija, Sadama, Asada. Ko čak za Iran smatraju da ima atomsku bombu, pa ne napadaju. Ovo što kažeš, jedna višestruka kriza se pravi definitivno. Recimo, ta kriza u Iranu je vrlo interesantna. Gdje su se žene podigle protiv muškaraca ovih matorih. Mula, takozvanih. Da obore, žene će da obore mule. Čekaj, to će biti, lakše će žene u Iranu da obore vlast i ajatolahe nego Amerika da je krenula sa nuklearnim bombom. Ovi nemaju rešenje za njih. Mule će da pobegnu. Na kraju će tamo dobiju azil u Americi. Dakle, mnoge su krize. Od Koreje koje ispaljaju raketu, žene dižu pobunu u Iranu. Imamo krizu sa Credit Suisse-om gde kažu da je ogromna rupa u njihovom budžetu. I sada, da li će ta situacija sa Credit Suisse-om biti, da kažem, zadržana pod kontrolom ili će doći do neke lančane reakcije i kolapsa finansijskog sistema. Ono što ja čitam jutros je da su pravili KPMG američki je napravio analizu stavova američkih direktora, valjda 400 najvećih direktora, koji su dosta pozitivni bili u smislu ok, Federal Reserves je podigla kamatne stope značajno, borba protiv inflacije, u toj situaciji ne možemo očekivati neki razvoj privrede, to je vanredna situacija, ali se mi osjećamo sposobniji danas nego što smo bili 2008. pre Lehman Brothers. Mi se osjećamo čvršći i sposobniji, otporniji na krizu. Već smo imali jedan test krize sa koronom,
uspeli smo to da prevaziđemo i nadamo se da ćemo i ovo da predamo. Naravno da ovo neće biti najprosperitetnija vremena, bit će teškoća. I bit će teškoća i u Americi, bit će i u zapadne, bit će svuda teškoća. Ali će se to prevazići. Daj Bože samo da ne bude ozbiljnog nuklearnog rata. Ja lično sam optimističan. Optimističan sam i nadam se da neće toga biti. Kaže, bolje da budemo gladni i smrznuti nego ozračeni. Apsolutno. Jer će nas proći. Ono što čitam također na medijima je da u Rusiji postoji sve više kritike Putina. Da sve više kritikuju, i to javno kritikuju Putina, tako da ko zna, možda će doći do neke smene vlasti u Rusiji. Ali evo, Putin je upravo imenovao vršioce dužnosti šefova pripojenih oblasti. E sad, to je poslednja vest. Da. Oni kao spoljna opasnost samo učvršuju Putina, ali potrebno je neki otpor iznutra, jer Rusija je lakše mogla da vlada svetom kroz naftu i gaz nego s tenkovima i raketama. Bez obzira što oni najavljuju da imaju rakete Poseidone koji će da sruše Britaniju, koji će da budu ispaljeni sa podmornica. Evo, videli smo i slučaj Nemačke, ta Hitlerova soldateska se zaglibila u Sibiru kod Staljingrada, ali nemačka marka je stigla tamo gde nisu mogli ruski tenkovi. Nemački tenkovi, Panteri, Leopardi. Možda je to trebalo bude iskustvo Putinu, da bez obzira na nepravednu situaciju, dvostruke standarde, on je ipak mogao više da igra sa gasom i naftom nego sa raketama i tenkovima. To je sigurno, samo što sada je on prokazan i on više ne može da pomogne Rusiji. Oni bi, po mom mišljenju, trebalo iznutra, kao što su Jelcina u jednom momentu smenili, jednim mirnim tokom da naprave neku tranziciju vlasti i da objave jednu promenu politike, jer ova situacija u Ukrajini njima ne ide na ruku. I verovatno im neće ni ići. Evo i ovde rusofili, oni se prave da ne vide poraze ruskih snaga, bez obzira na mobilizaciju. Očigledno da je ukrajinska armija moderno naoružana, 10 godina se obučava po NATO standardima, efikasna, evo, nova ličnost na zapadu je general Zalužni, on je na osnovnoj strani Tajma, svih listova, čovek načelnik generalštaba ukrajinske armije koji je pobedio Rusiju, on je njega slave. Ta vojska je mnogo modernija od ruske vojske koja deluje kao ono JNA 90. godina. Da. Kreni, stani, to se više ne zna ni kud su krenili. Dao na Kijev, dao na Harkov, Kherson, tamo, vamo, onda se pregrupišu, onda beže glavom bez obzira pred Ukrajincima i Ukrajinci idu iz pobede u pobedu, što je deo neverovatno. Deo je neverovatno, ali kad vidiš ti da je recimo Evropska unija sada opredelila 5-6 milijardi za budžet koji će potrošiti do kraja 2022. godine. Još 5 milijardi, Amerikanci već 17-18 milijardi su dali. To su, no, oni štampaju te pare, oni mogu da štampaju neograničeno, jer je to međunarodno konvertibilna valuta. Pošto s tim parama kupuju plaćaju bilo šta, svuda na svetu je taj novac poželjan. Tako da oni mogu da štampaju tog novca koliko god hoće, tako da taj rat se ne može dobiti. I sada, po mom mišljenju, rusko rukovodstvo bi trebalo da izvede neke zaključke. Pod jedan, Zapad je jači. Kina se neće udružiti sa Rusijom otvoreno protiv Zapada. Evo, videli smo i Xi Jinping i indijski premijer Modi. Oni su rekli da su zabrinuti za ishod rata u Ukrajini. Oni su zabrinuti, oni verovatno da krišom, pogotovo Kinezi, verovatno, pretpostavljam, ja ne znam zaista, ali pretpostavljam da oni nešto krišom pomažu, ali je suština da Kina pametno procenjuje da njoj dugoročni mir garantuje napredak i jačanje, čak i relativno jačanje. Najjača ekonomska sila na sve. Sad je druga. Tako je, da prestigne Ameriku i jedino tako će moći. Neće moći, oni nemaju tu medijsku moć, nemaju tu financijsku moć koja je potrebna da bi se Zapad, kako zovu kolektivni Zapad, savladao. Dakle, Rusija je sada praktično pred dilemom, ljudi treba da razmišljaju strateški. Rusija je pred dilemom da li će taj koji će naslediti Putina i to rukovodstvo, da li će to biti kontinuitet Čeke,
Da će to biti kontinuitet KGB-a i FSB-a? Ne, postoji strah da ne dođe gori od Putina. Oni kažu da je Putin postoji velika opasnost mekan. Da dođe gori. I da, bi neko... da ga kritikuju, da bi on trebao još odavno da baci atomske bombe i tako dalje. To bi bila potpuna apokalipsa za ruski narod pre svega, a onda i za, sigurno i za Evropu i tako dalje. To bi bila katastrofa. I sada, kao što je u jednom momentu bilo neverovatno, recimo, da Vojko Koštunica postane predsjednik države posle Slobodana Miloševića, pošto nije delovalo da je on favorit, nije nemoguće sada, nije nemoguće, nije verovatno, ali nije nemoguće zamisliti, recimo, da je sljedeći predsjednik Rusije Navalj. Zamisli to. Iako je u zatvoru u Sibir. On je na nekoj robi, u nekom gulagu. Nije nemoguće, jer on je sebe sada, ili recimo ovaj što je bio tajkun, što je bio 10 godina na robiji. Hodorkovski. Takvi ljudi, to su sada neke ruske mendele. To su njihovi sada velikomučenici koji su prošli Golgotu za slobodu i oni sad, i sada je jedno pametno rukovodstvo, rusko, koje bi htjelo da sačuva Rusiju. I trebalo takvog jednog čoveka i takvu nomenklaturu da stavi koja će biti prihvaćena i da se Rusija posle ove ozbiljne... Da spasu Rusiju. Da nađu ljude koji će hteti da razgovara, sa kojima će Zapad hteti da razgovara. Jer im je to neophodno. Veliku sumnju Amerike u Emanuela Makrona, u Šolca, da oni imaju neke tajne kontakte s Putinom, da pokušavaju da nađu častan izlaz za Putina, podignutog čela. Iako su oni žrtvovali svoju privredu i doveli svoj narod u opasnost, veliki je strah da neko uspostavi vezu s Rusijom. To mora Rusi sami da urade. Rusi moraju to sami. Drugo, te ideje da sada Makron može sam da priča telefonom iz govornice tamo iz predgrađa Pariza, to su gluposti. Naravno da svi ti razgovori su snimani sa 16 strane. Ne može da udahne da to ne bude registrovano. Dakle, ja mislim da je Makron imao zaista dobru volju da nekako zauzda, da ga opameti Putina, da ga urazumi i da je to pokušavao. Međutim, kako vreme prolazi, ti ljudi i Scholz i Macron su sve frustriraniji. Oni su sve frustriraniji. Oni su sebe vidjeli kao prirodne neke mostove za razgovor sa Putinom. Ljude koji imaju, nisu Amerikanci, nisu ono arhi neprijatelj, ali pogotovo zbog jakih privrednih odnosa, oni su sada praktično dovedeni u situaciju da su mnogo radikalniji i Macron i Scholz nego što su bili na početku rata. Izgleda ih je posebno ova aneksija koju ni Srbija ne priznaje, by the way, da ih je dodatno iritirala i najbolje je tu, najbizarnije je to da su proglasili aneksiju, ali nemaju jasne granice šta su anektirali. Pa onda naknadno kažu mi ćemo naknadno da definišemo... Moram... Čak ne kontrolišu ni teritoriju koju su anektirali. A nemaju ni jasno definisanu granicu šta su anektirali. Ne znaju koliko su zemlje anektirali, nego su neke oblasti koje nemaju definisane neki, granice. Kažu, no, severne nema. Granice iz zapadne su... 15% Ukrajine, potpuno, 24%... Potpuno nevjerojatno. Ja sam, znaš šta, stupio sam u kontakt, to je zanimljivo, sa čuvenim novinarom ovim Andrej... sad stade mi mozak, setiću se. I on mi kaže, znaš, pod Sovjetima je svet bio mnogo stabilniji. Jer ti si onda imao politbiro. Ti si imao jednu predvidiju situaciju. Akademiju nauka, ozbiljne institucije. Jeste, tu je bilo 20-30 ljudi koji su donosili odluke. 20-30 ljudi koji su donosili odluke. Sada je situacija riskantnija. I on ne poredi Putina sa sovjetskim liderima. On kaže, on je u nekom delirijumu imperializma, mitologije, tako nešto. Tako ga opisuje. Da je Petar Veliki, da je Džingis Khan. Čak napadaju tako Petra nešto. Velikog da je izdajnik, što se povezao sa Evropom. Kaže, mi nismo Sloveni, mi smo Mongoli. Najluđe ideje prevlađuju u Rusiji. Očigledno da je... One se čuju, ima tamo sigurno mnogo, mnogo pametnih ideja i milioni pametnih ljudi, ali se ne čuju. Vlast ne dozvoljava glas tim ljudima. To je problem. E sad, Srbija kako da se ponaša? Sutra je taj veliki sastanak Evropske ekonomske zajednice. Ovdje novine kažu Vučiću spremili sa Čekušu, traže da zaratimo s Rusijom. To će biti skup
lider. Niko ne traži da mi zaratimo s Rusijom. Oni ne ratuju s Rusijom, a kamoli mi. To je potpuno nemoguće. Pa ni u toku drugog svjetskog rata, kad je Srbija bila okupirana, mi nismo ratovali s Rusijom. Pa ni odbila je da šalje, za razliku od svih drugih koji su išli pod Stalingrad, Srbi nikad nisu išli na Rusiju. To e sad, mi govorimo da ćemo mi biti centralna tema. Očigledno će pritisci da se nastave, ali bit će i druge teme na tapetu. Sigurno. Ukrajina, aneksija ovih zemalja prema Rusiji. Ko zna šta će sve biti odnos prema Americi. Znači, nismo mi centar sveta, bez obzira što smo jedina zemlja koja nije uvela sankcije Rusije. Nismo centar sveta, ali ja verujem da će taj pritisak biti dosta snažan. I oko Kosova i oko Ukrajine. Pre svega oko Ukrajine, ja mislim. Kosovo, ne verujem da će biti sutra, ne znam, ali prosto nemam utisak da je to sada neka velika tema, ali to srpska izolovana situacija u kojoj se nalazimo po pitanju neuvođenja sankcija Rusiji, mislim da će tu biti veliki i snažan pritisak tridesetina država, velikog broja država. E sad, Srbija pokušava i da diversifikuje energetsku zavisnost, više nije. Evo, to je čak i u Beloj kući s Trumpom potpisano. Evo, pravi se i ta interkonekcija s Bugarskom. Da i drugi gasovodi se priključe na to, i američki, i azerbejdžanski, katarski, iranski, ko zna kakav gaz. Srbija pokušava sa svima da radi, ali evo, mnogi analitičari kažu ne možemo više na dve stolice, ne možemo više da budemo neutralni, iako ideal svake zemlje da bude neutralno. Ako može. Ima vremena kad može i kad ne može. To što mi nazivamo neutralnošću, oni vide kao utralnost. Nisu zavrani ni Rusi, ni Amerika. Izmišljam reč. Oni to vide kao svrstavanje uz Rusiju. Jer kažu... A Rusi nisu zadovoljni jer misle da je ovo koketiranje na obe strane. To je često ta... Iako mi trpimo, jer nas proglašavaju za male Ruse, za centar ruske agenture na zapadu, ne znam šta sve, i Dodika i Vučića. To su veliki problemi. To su veliki problemi sa kojima Srbija mora da raščisti pitanja. To su veliki problemi za Srbiju da mi budemo obeleženi kao takvi. To će nas privredno izolovati, politički izolovati, osiromašiti. Mi moramo da razvejemo uverenja na zapadu da smo mi mali Rusi. Moramo da razvejemo ta uverenja. To je vrlo važno i to je glavni posao političara u Srbiji. Ali to mnogi rade suprotno smeru, nažalost. Ni sa Rusima, ni sa Zapadom. Zapad preti da će da poništi status kandidata Srbiji, sva otvorena poglavlja, da će suspendovati srpski put ka integracijama u Evropu. Onda Rusi kažu, ako vam mi prekinemo gas, i onako će strane investicije dolaze iz Srbije. Mi smo imali sreću da je, evo, u najgorim vremenima i korone, da je bilo najviše investicija iz inostranstva u Srbiji, više nego u čitavom regionu. Yes. Sve je to sad na kocki. Ja mislim da jeste na kocki. I da mislim da treba da se okanemo te ambivalencije i da moramo jasno da se svrstamo sa Zapadom. Nema drugoga. Nema drugoga. E šta bi od Rusije mogli u tom času da očekuje? Rusi prete. Ništa posebno. Niti će Srbija sa sankcijama nešto štetiti Rusiji. Mi nismo neki veliki... Mi smo i relevantni za Rusiju u pogledu trgovine, u pogledu bilo čega. Ne utiče. Ali to je više simbolično. Rusi mogu da predstavlja... Evo, ima jedna zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije. Iako bi mi bili srećni da nam daju status kao što ima Orban, koji uveo sankcije, ali nastavio dobru saradnju sa Rusijom, sa gasom i sa naftom. Da. A između drugog svjetskog rata, između prvog i drugog svjetskog rata, nismo imali uopšte diplomatske odnose sa Sovjetskom Rusijom do 1939. A nismo potonuli kao Atlantida. Ne kažem da tako treba raditi, ali mislim da ta ideja da mi moramo po svaku cenu da balansiramo, da je potpuno nerealna. To je neka post-titoistička ideologija koju ja vidim u našoj diplomatiji, da mi moramo po svaku cenu neku multilateralnu politiku da vodimo. I to je i
I Boris Tadić zagovarao, ja to nisam razumeo. To je zagovarao... To je ona četiri stuba, ne znam. Četiri stuba, pa Kina, Rusija, Amerika, Evropa i tako dalje. Azerbejdžan, ne znam šta. Ja vidim druge zemlje koje normalno žive, kao što je Grčka, kao... i druge zemlje, ali Grčka je nama najbliža. Grčka je nama najbliža. Ali nije pojao zapadnih, ni Bugarsku, ni Rumuniju, ni Mađarsku. Daleko od toga. Nego su ostvarili privredni rast i pretekvenost. Apsolutno. Znači, po privrednom rastu Rumunija je značajno ispred nas. Oni su značajno zaostajali, onda su značajno i napredovali. I njihov godišnji prosječan rast privredni je veći nego srpski, i to godinama unazad, svaki godine. To je posljedica te jedne političke opredeljenosti i stabilnosti koju su oni sebi osvojili. Da ne pričamo o Grčkoj koja je politički stabilna i u suštini zaštićena od Turske decenijama. Turska da... obe su članice NATO-a. Ali sad zamislite situaciju da Grčka nije članica NATO-a. Ali kako su oni napravili dug, evo, i ti si bio na funkciji, oni su napravili dug od 300 milijardi evra i ja sam bio oduševljen i kad sam razgovarao sa Grcima kad se vraćao sa Svete Gore i sedim u one gradove, pošto 7 dana ništa nisam jeo u neke najbolje restorane pored mora, i sad ja kažem svaka vam čas, opljačkali ste Evropu. Nas da su pustili, mi bi opljačkali 500 milijardi. Šta smo opljačkali? Oni nama kažu, morate da kupite 100 aviona F-16. To su milijarde. Kaže, morate da kupite 50 podmornica, napašće vas Turska. Mi kažemo, pa što da nas napade, mi smo, vi recite Turci da nas napade. Ne može, vi mora da se branite. I praktično svaka mala zemlja je u šahmatu. Svaka mala zemlja je u šahmatu i mora da se ozbiljno usaglašava sa velikim silama. Nezavisna politika male zemlje je fantazmagorija. To ne postoji. Ali Milan, ti se sjećaš onog vremena o čemu je pisao Varoufakis, ministar spoljnih poslova, veliki intelektualac. Najgori ekonomista na svetu. Najgori. On je uspeo. On je uspeo da Grčku otera u bankrot u roku od 3-4 meseca od kada je on postao ministar financija. Ljudi više nisu mogli podignu pare sa automata. On je potpuno propastio Grčku. On misli da je financijski genije. On misli da je financijski genije i njegovi levičari. Jeste, a on tvrdi da je taj njihov pokret izdao Cipras i da su ga izdali Rusi i Kinesi. Jer on govori da je razgovarao s Rusima, da im daju neke milijarde, da oni vrate drahmu, da izađu iz eurozone, da Kinezi im daju milijarde. Prodali su Luku, Pire i Solun, šta sve nisu Kinezima, i na kraju su morali da se okrenu Nemačkoj i da im Nemačka reprogramira dugo. Tako je. I to je rezultat. I IMF-u, Međunarodnom monetarnom fondu, i to je rezultat. I taj Cipras je na kraju pristao na gomilu stvari na koje Nova demokratija nije htjela da pristane. I na kraju je smenjen. I na kraju je smenjen. I Varoufakis i on su... Varoufakis je ekonomista kojom eventualno možeš trafiku da daš da vodi. To je taj nivo ekonomije. Ali je pun ideologije. On je namršten i on je... On je veliki mislilac. I što je najgore, ovdje ljudi neki misle da... Vole to. Ma vole, folirant. I kaže, treba mi kao Grčka, mi treba da se suprostavimo. Da, da, za 3 meseca bankrotirala Grčka, za 3 meseca su mogli da podignu 60 evra na automatu, maksimizirano koliko može da igne na automatu. Da, Milane, ti znaš... U sred Evropske unije. Kod nas postoje izraz dužan ko Grčka. Grčka bankrotirala u 20. veku 5 puta, pa joj ništa nije falo, nije propala. Sad niko ne zna kako da se postavi. Evo ovdje mnogo mislilaca, malo njih su ekonomisti, stručnjaci. To su ljudi više fantasti koji veruju u ono što biti ne može. I te često ti kad nastupaš sa realnim prognozama, to se njima ne dopada. A ne dopada se zato što to su ljudi prepuni strasti. To su ljudi koji su strasni i koji žele da žive u nekom svetu njihove mašte. Oni smatraju da je realnost banalna i da je dosadna. I njima treba uzbuđenje u njihovoj mašti. Prosto to je neka vrsta duboke neozbiljnosti ljudske, nezrelosti, ono što smo baš ti ja pričali. Ali evo, ti ovdje često napadneš Ruse i onda kažu, zašto si ga doje? Tebe napade na uđe što si vređao Putina, Ruse. Srbi mene vole. Vole, ja. Vole Srbi. Znaju da sam realan čovjek, da želim Srbi najbolje. Vole Srbi kad im nešto u poverenju kažeš, jako nije popularno.
Ja iz odgovornosti govorim istinu. Iz odgovornosti. Ja nemaštam, ja govorim istinu jer znam. Hvala vam. Hvala, hvala.